Sviđamo je šiške. Sviđam se. Danas sa šiškama. Danas sam fake i love. Priznat ću da sam mislio da je ovo loša ideja i... I dalje mislim da je loša ideja. Što misliš da je loša ideja? Zašto rogovi se smrde? Goca je nabila rogove. Bili mi kod Gocine familije na svadbi. Bila ludica, bilo je dobro. Kod Dušana i Jelena. Dušan je brat, Jelena mi je snajka. A ne, Jelena ti je brat. Bila lit. Jao što je lepa košulja. Mora biti lepa kad je lepi momak. A mi donali košulju, nije ispeglala. To babi rade, nećeš mi ti peglat košulju. Sekla mi nokte na nogama pa mi malo je štricnula. I? I malo je procurio. Ali sad će ja njima peglom. Da ti ima za drag. Da, no, ali neću ti vratiti. Ja nisam lao. Stvarno? Ja sam odijeti danas, samo ja skinja. Dario, ide prvi da uzme hranu, niko nije uzao, on ide prvi, gledaj. Razno si da uzmem za tebe i sad snijem što da jajem. O, gledaj šta sve ima. O, evo, pricalo se druge ljude, sad će oni. Gledajte ljudi šta mi radimo na svadbi. Čin, čin, tri. Ne, čin, čin, dva. Jeste malo, sad ćemo vidjeti da će duvati. I jedan, i dva, dva i po, tri! Nisi ni skočila! Očekivao sam bolju performansu od tebe. Super su ti snimci i bila je lijepa žurka. A zašto sam nabila rogove? Smrljive rogove. Ja sam morao zapakle rogove u tri kese. I ostali smo ih u kolima. Mogu mi se koliko smrde kola. Znači sad trebamo da prokuvamo ili ne znam šta ću kako. Moram da obradimo da ne smrde. Sad što je zašto nabila rogove? Rogovi. Ja se još uvijek uporavljam u žurke, malo sam umoran. Gledaj kakve ima uši koje su rogove. Ili imaš hrava da se dotrimo kola? Ne. Mi ćemo Dario da uvamo crkotinu. Je. Kako što smrdi? Kao leš. Oma si ima neke vegete da malo ubije miris. Šta se bežiš? Možda te ukadriram. Šta je? Ajo. Smrdi? Što smrdi? Ne lažeš? Oni će opravljeni da peremo na Dunavu, brad. Ne možemo ako otvorimo u kući, sada smaći, znači. Ima auto promovnicu. Pa znamo, tamo će ljudi vidjeti šta radi. Perem auto, malo perem i rogove. Cijela kola smo, ne? Cijela kola, to će se nama Dario ući svuda ovo. Da li neko normalan ikada, ikada u životu ide, brate, na pumpu i pere rogove od bika? Ja sam da ovdje bacim, ja uvijem bacim, tu smo većim sam. Smrde ja sada. Aj, dođe, ovdje mirišeš. Dođe, viš krijeteš ovo. Njima se sviđa. Denis. Koliko ja, smrde. Aj, ja. Ubrzo da otvaram sve što imamo da otvorimo. Prozore. Aj, ja, koliko je mala širpa. Treba kupiti neki kotlić i napolju skuvat na nekoj vaj. Ne, bar ovaj deo tu što je. Tako. Au, vrati, jako je loš. Ne znam da nismo oprali, koliko bi sad smrde ostavio. Kako se kaže termički obrazivanje na engleskom? I'm wearing a dirty old shirt and gloves. Sve lik što nosi na sebi će baciti u smeće. Ovo je najčudnije iskustvo gledanje YouTube klipa. Evo gledam ovaj lika. Jer gledam like koje obrađuje
kravlju glavu, razumeš? I dok njega gledam, stvarno ostim smrad iz tog njegovog vida. Znaš, to je kod mene mrtva krava koja se smrdi na leš. Ne smrdi na leš, nego jeste leš. Halo, dobar dan. Videla sam na oglasu da prodajete rogove od bika. Da li su i dalje ovaj dostupni? To nismo odmah kupili, što smo donali leš u stanu? Ne znam. Jako smrdjač, on ne može, brat. On su živi rogove. Guo je cijelu glavu sat vremena, čim samo je svukao. Mi imamo samo cečan rog. Osjeća se kada radimo nešto ilegalno da kupujemo nešto. Krimi rad neki. Ja ne mogu vjeriti, ja sam u šoku, brad. Kako su dobro, brate, uživo su još bolji. Gle, ovako ćemo da i stajem. Samo mislim da se možda ovo da isprskamo crnim da bude lepše. Zajpa meni na kačket, brad. Izgledaš kao neki big stvarno. Kako ćemo? Ooo, a možda na drugoj? Ne, onda ja sam mislila tako. Ne, upadamo se. Aha, ooo, ale dobro. Oh. Dario. Ne znam koliko je sigurno ovo. Ajme, nije sigurno. Prvo zamrljuje pa ćemo ovo da vozimo. Ajme. E, vrate, si zauzet. Nisam jedan grožđe dvorište. Znaš kako smo pričali prošli put za auto, kako se ja sređujem auta, pimpujem ovo ono. I mogu ti reći da se razočara što me nisi zvao, što nisi zakazao nijedan sastanak. Sa tvojim auto, ali nema veze. Možda će ovo da ti promeni mišljenje. Da li si spreman? Nisam. Jako lijep zalazak sunca. Odakle u rogu? Ne pitaj, od bika, brat. Pa ja ću platiti, pa vi. Ne vidite, nisam. Brate, samo ću ti reći, znaš koji je moj broj, kako god hoćeš da kažeš sastanak. A znači ne mogu, ja čim vidim dalje od kesi iz kolin, vidi djecu što se desilo u hladu. Jao, jedva ću... Ajde, neću te lagati, desilo se nešto Citroenu. I spremno da vidiš. Kabum. Rogovi. Rogovi, da? Šta kažeš, a? To od pravog bika, brat. Ili bode to? Bode to od pravog bika, brat. Stvarno? Da, brati, gledaj. Nije to onako ilegalno? Pa možda je malo ilegalno. Ao, čao, Amile. Evo snijem neki klip. Ćao, Darija. Znam kako ti stalno pričaš da imaš najbolje auto. E pa, brate, ne imaš najbolje auto. Da li si sprema? Vi kako lijep zalazak sunca, to je krov, ali na krovu nije ništa. Napretim. Oh my fucking god. Čekaj, to for real, like, ekstirano. For real, bro. Ovo je dobro. Znaš šta je ko... Jesi gledao ti Avatar The Last Airbender? Bravo! Cijelo dan razmišljam, to je to, tome sam ja razmišljat. Ostavit ću ti rogove da stavimo na Teslu kad dođeš. Šta ti sliku, ja ću malo bolje ću početi sati snak. Ajde, brat. Ej, brate, evo. Ma, brate, hladu nije dobro, ajde. Hladu nije dobro. You know the drill, bro. Da. Želiš da vidiš hlada. Gle, ovo, brat. Ajde, dobro, brat. Ajde, dobro, brat. Brate, hoćeš takav da ti damo? Ule? Moćno, gledaj ti ovo, gledaj. I možda, brate, sve kombinacija, i greskar, i ona... Aj, ona... Sve da se spoji, ja. Dobro, brate. Dobro si veličine, nisu uopšte mali. Nisu mali, da. Nažalost, ne lepi se. Teški su previše. U budućnosti ćemo da nabijemo neke magnete, ovo ono, danas nemamo vremena. Utre, sviđa mi se ova roza. A brate, toliko je dobro izgleda u stvari. Ja ne mogu da verujem. Idemo lagano.
Amil ima Teslu i vozi se sa njim u Tesli. Ljudi nisu okrećali glavu kao što danas okreću za nama. Šta je s ovim autom, bre? Biće avantura s ovim. Ostavljam da nabavimo šarafe i ove ili neki magnet da pričustimo za kola. To će biti u nekoj drugoj epizodi. Ćao, mala, možete fiksiti.